I pozdrav youtuberi, moje ime je Razor, mi igramo Minecraft Sunken Island sa Dero 402. Pozdrav. Znači, snimili smo prvu epizodu, ali ispala fail. A što mi nije bio upaljen mikrofon. Znači, evo, sad idemo tamo gdje smo stali. Ček da uzmem pickaxe da se opremim full. Ajde. Sad ako crknemo, crkli smo. Yes. Sad čekaj, samo da uzmem nešto. Dajte mi. Evo. Gear mi je dobar. A imaš nešto hrane? Ima mi treba. Da. Dobro, ajde. Ajmo ovom. Ajde da preuradimo u trećoj epizodi. Ajde prvo da preuradimo kuću. A ne, prvo ćemo ići tamo, ajde. Ajde, zatvori vrat. Zatvorimo se. Jesu. Nam treba ovo. Kada se već ovdje pokupimo ogradu. Evo ga chest. Šta ima u njemu? Air, 3 air. Ništa posebno. Uzeo sam samo jednu ogradu. Ovo je mreža. Viš? Hoćemo da idemo na ovo isto mjesto ili? Samo sekund, ja ću ti jednu cilu. Ali ovog puta ćemo da pojedemo zombiju. Slašam se. Ovdje. Ja ne znam s čime da ogradim. Ajde, skači. Pa dođi on. Skače. Pratim vamo. Ček da pokupim irona usput. Ajde. Ti me posle prati. Vidi ga zombi idiot kroz glavu. Moram da narađem moju kostu. Tu si ti prošao. Da. S tu prostoriju. Ne, nego sam tu se bio zavukao, no. Ajde stavi baklju, jel imaš? Imam. Čekaj, gdje baš ovdje stavi baklju. Ja poču jako senzibilni, razumiješ? Tako mi je onako osvjetljenije. Šišao sam sprat niže. I šta ima? Pacovi oni. Čujem mi. Gdje si sišao? Dole niz onu vodu se silazi. Biće mi ovi pacovi. Imaš kao onu vodu u toj prostoriji. Aha, gdje stvarno? Ajde ti, evo ga spawner, sruši. Nema, šta si, jesi ti pokupio iz česta? Da. Šta je bilo? Ovako, bilo je 4 ender puro i portal. Portal, znači. Da. Ali skloni ove pacove od mene. Smarate. A sad da pojedem nešto hrane. Hoćemo uz ove gore, ajde. Ok, da imamo šta imamo na gornjem spratu. Tamo gdje sam ja poginuo. Nema ništa gore na spratu. Vidi ga skeleton. Gdje si otiš? Evo me penj se uz ovo, vidjet ćeš od cobblestone. Jel ima nešto gore? Samo zombi. Siđi onda. Brat skeleton. Ubio sam skeletona. Znaš li nešto? Treba mi baklje, ali to je... Farmam ja ove
Naš sam lapis lazulis. Naš sam irona. Ja isto. Ovdje na ovom gornjem. Glowstone sam uz. Ok. Ima dijamanta, čovječe. Šta ga sam irona našao, čovječe. Našao sam jedno 20. Ti si gore. Da, ovdje 20. Hajdemo u sljedeću prostoriju da istražimo. Ok, idi ti kako se zove, ja da pokupim iron sam. A mene će ubiti u zemlji. Neće ići. Eno ga, Ender... Ne. No bar šišmiš me ublašio. Čovječe, šta ga iron? Imam... Nema. Silazim dole. Da znaš, imam 41 iron. Gdje si ti? Ja negdje bre za ukus. Sad dođem to. Čekaj. Vidiš mi nek, bijem zombi. Dođi vamo. Aj, uzmi baklje negdje, idemo ovdje gore. Evo kod tebe baklje. Čekaj. Moram sad ovako. Ovo neće da te pokupi. Evo ga. Mjesto zemlja, aj dođi vamo zombi. Čika zombi. Aj vamo. Idemo ovdje okolo. Eno dijamanti. Yeah. Tan. O. Već kupim ugalj. Kako je neobično kad vidiš dijamant, čovječe. Onako boja neka. Nisam novih kad igram survival da ih često vidim. Imamo za diamond sword. Sada. Koliko ima? Ima jedan bre dijamant. Nemam pojma još. Sada mi nije ništa jasno. Onda se spržiš. Nemoj da... Evo ga. A ovo su mnogo zajedno. Deseti sam level, taman ćemo da enchantujemo. A ne znam s čim. Ispod tebe je creeper, pazi se. Puko je. Ok, hvala. Tih paukovi. Upadaj kod mene ovdje. Aha, skeleton izađe iz mišje rupe. Olo. Skeleton me najviše pitika. Ne znam kako se zove, pik mi puko. A nemam drveta, da nemaš točno koju drva? Drveta? Da. Nemam. Idemo ovdje, ajde. Ček, moram dubim. Našao sam prostoriju. Dođemo. Čekaj da pređem. Preskočim. A, fuck. Preko lave sam. Kako sam ja upao, čoveče? Skočio. Poginut ću. Da, pokupi moje iteme. Umro sam je. Pauziraj ovdje. I nastavili smo, kako se zove, vraćamo errorove iteme u chest. Ubacuje to unutra. Znači tako,
2 dijamanta mi vratite, napravim diamond mač. 3 dijamanta. A to su imao sam i ja 3 dijamanta. Ne Evo veze, ti, ajde. Ne veze, ajde. evo ti Napravi. bre, Ender Pearl. Šta su? Ja mi Šta da si ovdje imao? imamo dijamant. A imamo za 2 mača. Šta sam imao ko sebe sve? To je tvoje. Pik. Da, tamo da ispečemo ironi. I 2 diamond sworda. Tan. A zajebala nas ona lava. Slažem se. Sad će biti cijel dan irona, sviđiš? Možemo sad ubijemo Ender Dragona. Misliš? Ja mislim. Sem ako nas ne odvode. Napravi sebi full iron pa da se zaletimo na Ender Dragona. Ajde. Imaš portal. Imam 2. Sad je ne znam kako se to koristi. Daj vamo jedan samo. Evo ti, čekaj, napravi sebi full iron. Da se ispeče. Ok. Evo, stavim da se ispeče pa ćemo da ga odvalimo. I šta sad uradiš? Si ga ti ništio? Ne? Sad ću da imam. A to treba izdjelovan da se sklopi, verovatno. Moguće, a mi nemamo obsidijan. A odvalit ćemo bre Ender Dragon. To nema slučajno. Ugalj mi treba. Ugalj. Da. Flint. Imaš to kod tebe? Ugalj tu nema. Imaš ovdje u pješnici 6. Evo ti. Treba mi još irona. Imao sam 6, 4 i 15. Uzeo sam bre, sve ti se peče. Ozbiljno. Da. Da ti napravim kako zove oklip. Ok, evo tebi. Dobro, to si Evo napravio. ti pantalone. Ček da uzmem jedan iron za flint and steel. Ti imaš malo pećić kod mene. Ok. Flint and steel sačete. Svetle mi se flint and steel. Naravno treba nam hrane. Sad. Pitam se kako ćemo biti Ender Dragona uz onaj obsidian. Treba nam puno blokova. Da, obsidijan nam najviše treba. Ali ja nemam gdje da naćem obsidijan. U stvari imam. Stone brick, treba nam puno blokova. Evo ti buce, alo. Baći ga tu. Sad ćemo da odvalimo tog Ender Dragona. Idem I još sljedeća u... mapa koja će da bude. Da uzmemo Herobrine iz Returning, tako nešto. Se zove mapa. Šta se dešava u njoj? Ima 8 bossova i kad pređeš svih 8 bossova, nije to sve ono na fight, nego ima i malo pameti. I kad pređeš tih 8 bossova, dolaziš do Herobrina i onda trebaš njega da ubiš. Uzmi iron. Tako, i napravi oklep. Znači ja da probam da nešto napravim s ovim portalom. Ok. Evo me, kakav sam fantomacan. Treba ti obsidijan. Evo ga. Samo uđeš u ovo malo. Sve u redu, alo. Evo, vraćaj se. Si ušao? Jesi ti ušao?
Evo, jesmo. Downloading. Ovo je Nether. Pa da. A treba nam Ender. Tu je neka lava. E, toga nećemo skoro vidjeti. Sam budi oprezan s onim portalom. Kvarc. Gdje? Farming. Quartz. Šteta što sad nije tu Ender Dragon da ga odvali. Za ono nam treba još oči. Vi pišete u komentarima da li bi mogli da dobijemo Ender Dragona, da hakujemo samo portal. Nema šanse, znaš ti kako mora se šimo mislim. Trebamo samo da uništimo one njegove. Jer nam Kućice. luk i strela. Jebi ga. Gdje ga ovaj pigmen, šta ćeš ti tu pigmenče? Ne, pigmen nam je ušao u kuću. No i vezi. Samo pazi da ne sjebeš portal. Pa ćemo tu da stavimo tako. Ti si ti. Unutra kod nas, evo ga ugalj. Ti si vratio se, da? Da. Ok, onda ću ja da vidim nešto ima. Tako. Je tebi nešto izašlo nešto N nešto? Da? Ne. Sad ćemo da stavimo chest. A šta kažeš da pravo dobijemo Ender Dragona? Provat ćemo. Imamo kvarc. Sad ćemo da uradimo, znači evo usput da uradimo kuću i ja mislim da bi to bilo to. Sad kad uradimo kuću. Za početak će nam trebati taman. Imaš li slučajno? Da. Šta? Oh. Onda malo da ištima naokolo. Eno je slina. Ja mislim da će ovo vrata biti tako tu. Ok. Pop. Ovo je krava. Ovo je zombie boy.
Ovo je još jedna krava. Sasvim lepo nam izgleda kuća. I sad kada je privedemo, to će biti sve do epizode. Nije mi jasno. Samo što stoje ono tamo, kako se to već naziva. Ono što je otpalio strele, znaš? Da, Stoji tako svuda po mapi, a ne aktivira se, razumeš? To jest ne može se aktivira, ali jednostavno da li ima osigurač da što neće. imaju tu, nije ti to tako baš. Imaju tu nekad neke zamke. Kako kod Da. koje? Da, to znam, to znam. Lepo nam izgleda kutak. Kutak. Da, utak. Ti budi blizu kući, pošto ja idem da upijem životinje. Pocrtam set home. Nema home. Upao sam u neku pećinu. Lepo sam uredio. Sve ću da dođi, pošto imam ubijem ove životinje. Porta me do tebe. Pošto bežimo zombijom naokolo. Eto. Uj. Za koliko? Da me ubiju. To je nevjerovatno. Vidim šta sam ja našao uopšte. I kako ti se čini? Ekstra. Kako možda biti? Skloni se ispod mog bloka. Tako. To je sve što imam od materijala. Odložit ću ovdje Iron Sword. A ja Diamond Sword kod tebe. Da, na njega i mislim. Ne možeš da se speče. Sad ćemo da napravimo duple irone. Evo ti nešto. 10. Ja sam moj Iron Sword ostavio tam i on. Sad ne zazna. Ja sam napravio dupli oklop. Pa kad crknemo... Ok, napravio sam 2 portala da znaš. Evo vam tako. Iron helmet. Ne, taj oklop će biti kod mene, a ovo što Ok. danas... Samo da mi pipaš ovaj iron. Ću. Oklop, znači to mi je prva postava. Sad dijamantski mač. Tako. Imamo redstone tač. Imamo... A nemamo strijele. Tu. Šta pečeš? Jel imaš hrane? Trebalo bi da imam. Šta je ovo sad? Uklet ostrov. Ovdje malo...
Da. Treba mi samo cobblestone što imaš. Cobblestone. Jeste. Sad ćemo ja sekund da se diskonektujem i konektam. Zašto mi nešto iskače stalno. Da, cobblestone, sav što imaš. Evo ti. I to. Ja ću malo da uredim ovdje unakolo. Sad će da... Dispenser. A, dobro je. Ti ni stavio onaj armor. Ne, zato što imam ovaj enchantom. Možda ti ima, kako se zove za... Još jedan. Imam oboje po par irona. Po par oklopa primjeno. U chestu, evo ti sad imaš dupli armor. Ok. Imaš dupli iron. Armor. Pickaxe ti je tu, tako. Pickaxe meni nije tu. Pa, nemam sad više flint and steel. Šta bi? Oni mali, znaš. To će pomagati da ih pobijem ovdje. Što, dakle oni sad? Ne znam, ubio sam jedan, rasturio sam jedan cobblestone u slučaju. Nemo da ga rasturiš. A, ček da vidim. Ne To vidiš. ti je onaj spawner. To ti je taj izrasla trska. E sad kad bi imali šta da enchantamo. Imam ja da enchantam diamond sword. Evo izrašće trska opet. Stavio sam da raste, ajde legnemo. Aj pa ja da napravim nešto. I to je bilo to. Da. Imam 12 skedi. Čekam sekund. Evo sam. Ovaj game mode što je updatovan, to je samo bilo da pokupimo item. Nismo nešto hakovali. Da. Gledamo ovdje da je nešto dobro. Ćemo da završamo. Ajde, sam da ispečem. A nemam ugalj. A možemo na drveću, do duše. Može. Ispečem i da tu sačuvam. Samo da se nadam. No tad ti ono napravio ono što si teo. A? Napravio ono što si teo. Neka napravit ću tamo, a to kući pravim neku, ostalo kao. Još jedno. Da, to je to. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i to je to.